Pa mi već izvesno vreme, više od godinu i po dve dana, pričamo o Fondu za energetsku efikasnost i tek donošenjem zakona o stanovanju koji je predvideo da je ulaganje u objekte kolektivnog stanovanja javni interes, stekli smo zakonsku osnovu da to isprovedemo. Raspisali smo konkurs i poslali smo zgrade da zajedno uređujemo njihove fasade. Uslov je bio da imaju projektno-tehničku dokumentaciju i da odvoje određeni procenat učešća njihovog u tome za finansiranje, odnosno rekonstrukciju fasada prijavile su se dve zgrade. Ja mislim da će opet dobiti podršku. Vidjet ćemo samo da završe proces prikupljanja ponuda i da donesu odluku da učestvuju u finansiranju. A drugi deo tog konkursa je bio poziv javnim zgradama, odnosno zgradama, da pravimo projektno-tehničku dokumentaciju da bi u nekom narednom periodu rekonstruisali njihove fasade. I uz jasne kriterijume i jasne zone, i uzimali smo u obzir i stanje objekta, ali i hitnost intervencije i procenat učešća njihovih, odnosno samofinansiranja njihovih zgrada. Mislim da će to dati vrlo dobar efekt. Znači, osnovni cilj jeste poboljšanje energetskih efikasnosti tih zgrada, ali imaće uticaj i na smanjenu potrošnju mazuta, smanjenu potrošnju struje za zagrevanje i za rashlađivanje, naravno pozitivan uticaj i na izgled samog grada, i ja mislim da će se to širiti tokom narednih godina. A drugi konkurs u okviru Fonda energetske efikasnosti jeste poziv individualnim zgradama, stanovima i kućama da izrađuju elaborate o energetskoj efikasnosti, što je inače zakonska obaveza, a što se tiče takođe zgrada, da stimulišemo ljude da na nivou stana, ne samo zgrade, to je uradila gradska toplana, ugrađuju kalorimetre. Mi sad imamo kalorimetre na nivou zgrada, pa se ta ukupna energija raspodeljuje stanovima na osnovu površine i tako se pravi obračun koji kasnije korisnici plaćaju, a sad želimo da stimulišemo ljude da do svakog stana ugrade kalorimetar i da onda mogu da štede. Onaj ko štedi dobit će manji račun, onaj ko više troši energiju za zagrevanje dobit će veći račun. Ovako, u situaciji kada imate da je kalorimetar na nivou zgrade, to je kao kad imate vodomer na nivou zgrade, koliko god mi zajednički štedili, a neko drugi troši, delimo po članu domaćinstva ili po površini i nema tu prave uštede.